Planovi su potpuno, naši poslovni planovi su ono što je zacrtano ispunjeni u potpunosti. Firma radi stabilno. Nešto oko samog poslovanja, ako vas interesuje, znači prevashodno se radi Dika program, to je brand naš. I taj brand se plasira najviše i prevashodno u maloprodajnim objektima koji Emi Rolio ima, počev od istočnog dela Evrope do zapadnog dela Evrope, Italija, Francuska i tako dalje. Ovde u Srbiji, nažalost, za sada, jer smatram i sami kupci, potrošači kažu da je izuzetno dobra roba i s obzirom na kvalitet robe da je jeftina, mi za sada imamo online prodaju i ovu prodavnicu na Kapi. Da. Videli ste. Online prodaje nam dobro ide i to je još jedna potvrda da ono što je dobro se brzo u oči vidi, tako da nije sporno i nije strano ljudima da i online kupuju da. Odevne predmete. Počeli smo da radimo, imali smo proizvodnju za Armani, italijansku firmu, i proizvodnju za jednu nemačku firmu. Tako da, znači, pomalo se radi i taj posao za strane kupce, ali kažem, prevashodno se radi Dika brand i proizvodnja za... Šta šijete sve? To je takozvana laka konfekcija, tako? Pa dobro, ne samo laka. Znači, da. Zastupljeno je sve, počev od haljine, suknje. Pričam, 90% se radi ženski program. Tako haljine, je. Suknja, kostimi do kaputa. Da. Do kaputa. Da. Znači, apsolutno sve je zastupljeno što karakteriše žensku modu. Da li je to kombinezon, da li je to samo bluza, da li je i delimično se radi muški program, klasičan sako i odela. Da. Faktički vi dobijate naloge iz centrale šta će se raditi ili... Tako. Da. Tako je, to je kompanija gde je komercijala i gde se ugovaraju poslovi gore u Bugarskoj. Da. I na bazi tih ugovora, znači, mi radimo ovde proizvodnju.